rješavamo 24. pod 1. Zadana je funkcija f od x je 2 sedmine x minus 3 sedmine. Za koje je vrijednosti f od x, funkcija f od x, za 2 veća od f od 12? Možete pisati svašta, ali nijedno ne smijete napisati. Dakle, ovo nikako. F od x plus 2 je f od 12. To je odmah krivo. Znači, sve možete napisati, samo ovo ne. Moramo pisati f minus. F od x je za 2 veća. Znači, f od x kad smanjimo za 2, dobit ćemo f od 12. To je ispravno. Je? Eto, to je to. Dakle, što ćemo pisati? Pišemo f od x minus 2 je f od 12. Ili možemo pisati f od x je f od 12 plus 2. Znači, ako f od 12 povećamo za 2, dobit ćemo f od x. F od x nam je ovo tu. Pa umjesto ovog f od x pišemo 2 sedmine x minus 3 sedmine minus 2 je jednako f od 12. Znači, pišemo f od 12. F od 12 je 2 sedmine puta 12 minus 3 sedmine. Kužimo to, no? To ste radili na funkcijama u drugom srednje i u četvrtom razredu. Dakle, to bi morali barati s tim bez brige. Znači, pišemo 2 sedmine puta 12 minus 3 sedmine. E, sad na što dolazimo? Mi imamo problem razlomci, to vas ubija. Jer ste zaboravili, dobar dio vas. E, sad da pobjegnemo od tih razlomaka, ovo produžimo, tako da mi ne bi slučajno čudno množili sad. Puta 7 sve pomnožimo. I onda nam ostane 2x minus 3 minus 2 puta 7 je 14. Je 24. 7 i 7 se krati, ostaje ovaj brojni gore. Minus 3. Dalje je lako ako dobro prebacujete. 2x je 3, mijenja stranu, minus 3 plus 14. Pojela je zabračunaca. Ili znam, ali još moram napisati ovih plus 24. Jel? I sad dobijem 2x je, ovo mi se poništi, a ovo je 28 ili 38. Ok, zato koristite kalkulator. Podijelimo sa 2 i dobijemo x je 19. Znači, x je 19 je naš konačni odgovor. Pažnja, što radite s ovim? Znači, nikako tu u startu napisati f od x plus 2 je f od 12. To će vam ispod skrivom onda. A ovo dalje, pazite kako zbrajate, da ne bi 5 puta radili kao ja. Kad sam umoran, onda faulam. To je to za ovaj zadatak.